zdravo, drugari! Moram, pre nego što vam ispričam ovu bajku, da popijem malo toplog čaja. Možete i toplo mleko. Nije uopšte problem. E ovako. Ispričat ću vam priču o Vuku i sedam jarića. Da, da. Bila je jedna mama kozica. Obila sjajna mama. I kod nje je bilo sve na svom mestu. Deca su bila lepo vaspitana, išla su u školu, imali su dobre ocene. Ma, jarići za primer! I lepo mama jedan dan kaže ovako. Deco, da vam objasnim neke stvari. Ja sada moram da idem u kupovinu. Moram da nabavim stvari za kuću. A bila je neka sniženja, pravo da vam kažem, pa ona rešila da ode, da kupi na tim akcijama i da jeftinije prođe. Nemojte slučajno da otvarate vrata nepoznatima. Naročito, pazite se komšije Vuka. On jedva čeka da napravi neku glupost. Užasno je bezobrazan i proždrljiv. Aj, voli mladu jaretinu. Nije da nije. Ma kažu jarići, mama, nema problema. Zaključat ćemo se dva puta. Znači, ništa nemoj da brineš. Znači, rekla sam vam, pokušat će da vas prevari na sve moguće načine. Šape su mu crne, a glas mu je hrapav. Kažu jarići, nema problema nikakvih, mama. Pa rekla si nam, pa svašta. A deca ko deca, znaš, ono kao, mama, čuli smo te, dobro, čuli smo te, znam. I mama ode. Kad Vuk sedi onako i vidi kozica otišla u nabavku, kaže: jel, što bi jeo neku jaretinu mladu? Došao lepo on na vrata, kuc, kuc, kuc. Jarići, ko je? Kaže Vuk. Ja sam vaša mama. Kaže Jarići, kakva mama? Pa kakva mama? Pa naša mama ima topao i mek glas. Pa ti si Vuk, šta si mislio nas da prevariš? Pa sve je nama mama rekla. Vuk se tu iznervira, sedi, razmišlja šta će, šta će, šta će. Ali čuo je da kada se najede krede, da će to malo da mu pomogne glasu. Pa će glas da mu bude onako topao. Mislim, deco, odmah da vam kažem, nemoj slučajno da vam je palo na pamet da jedete kredu. To samo u tom vučijem svetu. Ode on u knjižaru i kupi kreda, ma na tone. Najede se, najede tih kreda i dođe on lepo na vrata. Kuc, kuc, kuc. I jarići, ko je? I ja sam vaša mama. Jarići kažu, što je glas nežan i topao kao glas naše mame. Međutim, ovo sedmo jare, najpametnije, kaže, ma čekajte bre, braćo, nemojte tako. Neka nam pokaže šapu. Jer on, znate da je on pokvaren, da se stalno nešto pretvara. Kažu jarići, pokaži ti nama šapu. Vuk pokaže šapu, šapa crna. I jarići, pa nas i našao, Vuče. Pa opet si mislio da možeš da nas prevariš. Pa nismo mi tako glupi. Mnogo se Vuk iznervirao. Mnogo se iznervirao. Šta će, kako će, šta će, kako će. Kad prolazio pored jedne pekare, pade njemu na pamet. Uđe on u pekaru i kaže onom pekaru: jaoj, molim te, pomozi mi. Mnogo me boli ova šapa. Kaže pekar: Vuče, znam ja da si ti vrlo zao i vrlo pokvaren, ali ajde, žao mi je,
glupo mi je da ti ne pomognem kad si već povređen. Uzme onu šapu i previje mu belim testo. Srećan Vuk s onom šapom, hop, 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 ide do kuće od malih Jarića. Međutim, ono testo se malo isprljalo. Seti se, Vuk, koliko je on bio pokvaren, deco, jel vidite? Svrati do jednog starog mlinara, koji je imao puno, puno brašna u tom starom mlinu. Mlinar, kad ga je vidio, odmah kaže, Vuče, izlazi napolje. Ma, Vuče, neću s tobom nikakva posla da imam, pa znam ja ko si ti i kakav si ti. Vuk kaže, more, slušaj ti, nemoj da te sada pojedem, da si mi odmah posuo ovu šapu brašnom. Šta će mlinar, čovek, da ga ne bi pojao, on lepo pospe mu onu šapu brašnom. Dođe Vuk, kuc, kuc, kuc. Jarići, ja sam vaša mama. Pokaži nam šapu, mama. Vuk pokaže šapu, šapa bela. Jarići otvore vrata. Vuk uđe unutra. Jao, jedno Jare ispod mašine za veš, drugo Jare ispod mašine za sudove, treće Jare jadno u frižider. Ma oni Jarići se posakrivali, ovo sedmo Jare se sakrilo u sat, pošto je bilo najmanje. Međutim, Vuk sve Jariće nađe i sve ih proguta. Jedino ovo sedmo Jare nije uspeo da nađe, je bilo u satu, a bio je i lenj mrzeloga, zato što se već najeo. Došla mama, kozica, kad je videla polupanu kuću, pa sve joj je bilo jasno. Žena sam. Ma ne znam šta da kažem. Kad čuje jedan glas, mama, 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 pomozi mi, mama. Ona se okrene, dođe do sata, kad tamo njeno Jare. Jao i mama, Vuk je ušao, Vuk nas je prevario i malo Jare ispriča sve mami kako se dogodilo. Jao, mama očajna, ostala bez svoje dece. Izađe napolje, kad vidi Vuka, Vuk spava ispod drveta. A on onoliko koliko se najeo, pao mu valjda taj pritisak i onako lego i zaspao. Kad mama vidi, stomak se pomera. To joj probudi nadu da su njeni Jarići živi. Kaže ovo malom sinu. Ajde brže, sine, idi po makaze i iglu i konac. Donese mališa makaze. Ona dok je Vuk spavao, on spavao, nama najeo se, ništa ne osjeća. Lepo iseče mu makazama stomak. Kad iz stomaka iskoči svih šest Jarića. Jao, kakva je to radost bila. Kad su oni majku zagrlili, pa to je bilo nešto neverovatno. E, onda se lepo mama doseti. Pa mu napuni stomak kamenjem. Uf, to je bilo kamenja, ma ne mogu da vam opišem. I zašije lepo, sitan bot. I ostavi Vuka. Vuk se probudio posle jedno 3-4 sata i kaže, joj, šta su mi teško pali ovi Jarići. Što me nešto boli stomak. Kao da sam kamenje jeo. Idem ja da se napijem vode. I ode do jezera. Napije se vode, pa još voda, pa na ono kamenje i samo se preturi u ono jezero i udavi se. A Jarići
i njihova mama kozica. Pa živeli su srećno do kraja svog života. A vi, deco, znate šta je naravoučenije? Ne otvarajte vrata nikada nepoznatima. Iako mama kaže zaključajte se, zaključate se dva puta i vrata ne otvarajte. Čičili, mičili i gotova pričili.